Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Milan Vilić, analitičar i čovek koga znate sa njegovog YouTube kanala Vilić zapisi. Milane, dobro mi došao. Bolje te našao. Milane, ovaj rat koji se dešava u Evropi, koji traje već evo, više od 500 dana, još nema svoju završnicu. Mi smo pričali i prošle godine, i ove godine o tom ratu, i nikako da vidimo neki kraj. Da li će ova zima doneti završetak rata? Ja to bar tako ne vidim. Mislim, pre svega da će taj rat razbuktavati u Evropi, ne samo u Ukrajini. Ono što bih možda odmah u početku rekao, a onda možemo malo to i da obrazložimo, je da ratnu inicijativu u ovom sukobu u Ukrajini nesumnjivo ima Rusija. Iako je Zapad sve to projektovao, sve to pokrenuo, Rusija je za to znala jako dugo i dugo se za taj rat pripremala. I ona ga sada suštinski vodi pod svojim uslovima. Ona ima jednu liniju konfrontacije koja je razvučena, na kojoj se odvijaju borbena dejstva. Oni su u fazi, vojnički gledano u fazi odbrane, Ukrajinci napadaju i ginu. Nigde nisu uspeli da probiju, možemo da kažemo ni milimetre. Bilo je tu nekih malih pomeranja, ali to su pomeranja na taktičkom nivou gde malo onako amortizuješ, pustiš ga da ne ideš čeono u njega ako ne treba da se gine, ali suštinski Ukrajina nigde nije, iako je kompletnu podršku Zapada imala. Drugo, treba da imamo isto tako u vidu da je ta ukrajinska armija, ako ne računamo da je Turska i deo Evrope na neki način, najjača NATO armija kakvu NATO nikada neće više imati. I NATO ju je tu satru suštinski u toj bici. Dokle god Rusiji bude odgovarao da se tamo borbena dejstva izvode. Taman da ostane, ja sam to sad skoro negde u nekom intervju isto rekao, taman da ostane 5 Ukrajinaca koji nešto pucaju na Ruse, Rusi mogu da kažu vode se borbe. Ne možemo naprijed. Znači, kompletna kontrola situacije, kompletna kontrola vojišta je na ruskoj strani. I ovo je jedan primer koji će se, ja sam siguran, i u nekoj budućnosti i teorijski izučavati. Kako ti možeš u fazi odbrane da imaš strategijsku inicijativu? Ja mislim da je to najbitnije da ljudi razumeju. E sad, imamo ova pomeranja fokusa na Bliski istok, pa sad Ukrajina pada u drugi plan. Sad ovo kako su krenuli na Bliskom istoku, ni to im sad opet ne ide po planovima. Jer najkraće, najjednostavnije pokušavam to da pojednostavim do mere da bi ljudi to mogli razumeti. Ovo je bila kompletno projektovana akcija, pripremana 150 godina. Vodeći te ratove, imali su uvek nesumnjivu podršku, ali opet, ajde da ne ulazimo previše u istoriju položaja SSSR-a prema Egiptu u svoje vreme, koji ipak nije dozvoljavao da se tu previše ide. Međutim, po meni je Izrael prešao Rubikon. I on više ne može nazad. A odgovor će da sledi. Kakav? Pa opet pod ruskim uslovima. Kao što je bilo u Ukrajini. Tako će biti i na Bliskom istoku. I mi sad vidimo, ja sam to još davno govorio, zbog čega je Rusija otišla u Siriju.
još 2017. 17. je to bilo. Postavili su se tačno tu gde treba. Prvo su izveli jednu vrstu strategijskog iznenađenja prema Americi, jer ja sam to baš pratio. Bio Amerika, boga mi, godinu dana. Nije mogla da se opasulji šta se to desilo. Jer nisu smeli, onda su pravili, ne znam koliko se ti sećaš, ono, tada je Trump bio na vlasti, pa će oni krstarećim projektilima da udare po Siriji, pa su napravili jednu dogovorenu vežbu, pa su ovi u prazno udarili i spalili, ne znam koliko krstarećih projektila, dva ranjena bila, slučajno. Jeste, to je bilo kada je Trump izjavio, spremite se, imamo za vas jako lepe poklone, jako lepe bombe. I onda su rekli Rusima, koji su tada već bili u Velikoj, ali tamo, da gde će da gađaju i ostalo. To je sve i bilo dogovoreno. Pitanje je da li bilo poginulih uopšte u tom gradu. Bilo je par ranjenih, to znam. Na jednom mestu, negde u neki magacin su krknuli tu jednu raketu i slučajno su se ovdje ljudi zacrli, tamo neki gilarih udari. Ali je reč o tome da to bila kompletno dogovorena akcija između vojnih komandi Pentagona i ruske vojne komande. Znači, mogu da i lete tuda, tim pravcima, sve ovo, ono, i vi se slikajte pred svojom javnošću da ste vi neka jaka Amerika, da vam padne na pamet, da slučajno promenite putanje i tako neka iznenađenja da pravite, jer ta flota u Sredozemlju više neće postojati za 2 sata. Jer Rusi su bili prvo pripretili. Ne znam koliko se sećaš li ti dovoći. Evo, aj sad, to je ovako jedna pikanterija, ali je reč o tome, zašto? Rusi su tu legli i sprečili pravljenje gasovoda od Bahreina, koji treba da ide preko Saudijske Arabije, udara na Siriju, na Sredozemlje, da snabdeva zapadnu Europu. I zato Amerikanci nisu tako žestoko reagovali. Zato što je projekcija i plan američki da Evropa bude ugašena. Rusi su ti koji su presekli mogućnost tog gasovoda. Ajde sad da postavimo, na primjer, pretpostavku. Kad bi se ovaj sad rat tu razbuktao, Iran se aktivira. Iran zatvara ovako, ne znam, ja sam malo to gledao na Google da vidim baš taj Ormus kako izgleda to, pa ono može da zatvori Albaniju, a ne Iran. Bez problema će da zatvori. Hoće li ti tankeri stići do zapadne Evrope? Da ne govorim o pokaznoj vežbi pre 2 godine kad su zaglavili onaj tanker u Suecu. Pa sad je bila otmica jednog izraelskog broda u Crvenom moru, zašto se optužuju Huti, odnosno Iran. Ne, Huti su to priznali, gledao sam snimak. Da, ali se govori da je to Iran, da. Pa Huti jesu saveznici, da kažem, Iran. I dobijaju oružje od njih. Jedino su ti Huti, jer su dobili od Iranaca dalekometne rakete i spalili nekoliko salvi prema Izraelu iz Jemena. Međutim, Izraelci su postavili svoje brodove, imaju oni i onu kupolu svoju. Uvezani su sa tim brodovima u Crvenom moru, oni su preko Crvenog mora lansirali te rakete. Međutim, nije ni jednog uspeo da stigne do. Ali oni su helikopterom sleteli na taj brod i tako su ga zapravo... Pa pazi, to je jedan običan civilni brod, transportni, ne znam šta, vozi. To su obični mornari, nenaoružani na bilo koji način. Ti dođeš sa oružjem i preuzimaš komandu. I odvezli su ga u svoju luku tamo. Mada su Izraelci dali izjavu da brod nije njihov i da mornari nisu Izraelci. Odnosno da nije pod njihovom zastavom. Ali on jeste jevrejski i na kraju krajeva nije ni bitna sudbina tog broda. Nikome se ništa tamo nije desilo, dlaka s glave nije falila, ali je reč o tome da je to signal. Sledeći ne mora da dođe do jemenske luke. Može dole da bučine. Onda više neće proći ni jedan. Nikuda. A ko će u suštini u tom sukobu najviše da nastrada? Pa Evropa.
ta Evropa, evo počinje zima. Čekaj, Milan, izvini. Da. Ta Evropa, evo sad imamo nekoliko izjava. Prva izjava je Šolcova. Kaže, pozvao sam Putina i rekao mu, moraš da načiniš korak ka miru, odmah povuci trupe iz Ukrajine. To je prvo. Drugo, šta je još bilo? Dobro, od Zelenskog smo čuli mnogo toga, evo sad smo čuli da je Rusija... da je Rusija poražena, da je izbačena iz UNESCO-a, jer je bilo zasedanje UNESCO-a u Francuskoj i ruska delegacija nije dobila vize na vreme od francuske države i nije stigla na tu konferenciju. To je Zelenski nazvao time da je Rusija izbačena iz UNESCO-a i rekao je da je Rusija proterana iz Crnog mora. Takođe, da sad ukrajinska mornarica je ugrozila do te mere Rusku da je ova prinuđena da se skloni u Azovsko more. To šta Zelenski priča, poneku od njega treba čuti, ima jedna izjava od pre neki dan koja je meni vrlo značajna, a to su najblaže rečeno lupetanje, najobičnije. Ne postoji nikako mogućnost. Čak Rusiji, s obzirom na sredstva koje im raspolaže, pre svega vazdušnim snagama, ne treba pomeni ni čamac. Jedan jedini u Crnom moru, on ima punu kontrolu u Crnom moru. Punu kontrolu iz vazduha. Znači, neće proći ništa ako oni odluče da neće proći. Može samo ubice da krenu, pa nekad prođu, nekad ne prođu. Ali, tako da ta izjava njegova našmrkao se, pa je ispričao. To je za njegovu javnost. Ali ovo što je Šolc rekao, način na koji je rekao, da ćeš ti zapovednim tom nešto da saopštiš Putinu, to samo treba da govori običnim, normalnim, trezvenim ljudima u kakvom luftbalonu uopšte živi evropska politička nomenklatura. Oni, Aleksandre, žive u nekom svom filmu koji sve više kao balon se odiše od zemlje i gubi kontakt sa tlom. Sad će jedna iglica da pukne i oni će... Neverovatna je količina evropskih mediokriteta koji su na čelu ozbiljnih evropskih država. Jedan Orban je državnik za njih. Ti kad vidiš koje su to sve ličnosti, koliko su neobrazovane, koliko su potpuno u jednoj vrsti magle, koliko ne slušaju, oni imaju stručne službe koje mogu da ih upozore, ne slušaju ih. Ja sam siguran da i nemački Bundeswehr ima svoje vrlo kvalitetne analitičke ekipe, da francuska armija isto tako ima kvalitetne analitičke ekipe. Ali jednostavno, političko vođstvo tih država njih ne sluša. Sad sam neki dan recimo video, Nemačka je procena da će Rusija za 7-8 godina postati sila koja može da se sukobi sa NATO paktom i da će oni morati u sledeći 7-8 godina da se naoružaju tako da bi mogli da spreče to Rusiju. Kakvi 7-8 godina, aman, da ste vi normalni. Ovo se završava relativno brzo. E sad, šta je poenta? Ono, kako ja to vidim? Da, Gerasimov je rekao da su oni prema planu na godinu dana od ostvarenja. Da će da završe operacije do kraja iduće godine. Pa pazi sad, koji on ima signale njihovim ekspertskim službama šalje, to je sad druga stvar. Tog za godinu dana, sad zavisi po kom kalendaru ćeš ti da ga računaš, da li po majanskom ili po, ja ne znam kom, ali da, šta rade u suštini Rusi? Idu etapno i po malkice, jer oni njih u stvari dave. Ako bi Rusija pojačala tempo, na zapadu ima dovoljno satanističkih idiota koji će da pritisnu dugme. Rusija izgrađuje protivraketnu odbranu. Treba joj, ja koliko znam, još jedno dve godine otprilike da mnogo veće kapacitete onih S-500 i S-550 pre svega odradi i onog pere sveta, laserskog,
ovoga, koji mogu bar ove glavne gradove da zaštite od protivničkog termonuklearnog udara. S druge strane, Zapad nema ništa drugo nego balističke rakete. Ovi ruski sistemi to presreću u 99% slučajeva. Ali šta, ti će se naći u problemu ako nemaš dovoljno izgrađenih, to onaj 550 je mnogo skupi, kompleksno, to nije tako lako napraviti. Ako ti on ispali salvu od 300-400 raketa na Moskvu, pa dovoljno da ti prođe jedna. To su hidrogenske bombe, bre. Ti se upaku našao. To što neće postojati Amerika, tebi nije uteha. Rusi će ih sa lica zemlje obrisati. I zapadnu Evropu i Ameriku, to tamo živo ništa neće biti. Ali što bi to bila uteha Rusima da ostanu bez Moskve ili Sankt Peterburga ili Kaliningrada gde je uglavljen? Ne, oni će da idu tako, da ih polako kuvaju, jer imamo sad još, ima tu više segmenta koje treba posmatrati, ne samo ove vojne. Hajde, ovaj sirovinski i energetski. Ali treba posmatrati i finansijski. Amerika je na privremenom finansiranju. Njima treba za ovu godinu 1.000 milijardi dolara da plate kamate na svoje dugove. Samo mogu da naštampaju nove. Sad su ponovo produžili. Pa će u sredinu januara privremeno finansiranje da ide. A šta ako donesu odluku? Kao što će morati da je donesu odluku koju odlažu od 2008. Da kažu dosta je bilo. I da se prelazi u sasvim jedan novi svet. Ako oni to sad urade, sad to je teško proniknuti. Ako oni to sad, na primjer, u januaru urade, a Evropa je još živa, oni će biti u moralnom smislu, što se Evropljana tiče, osramoćeni. Ne, nego oni hoće da navuku Ruse, da Rusi lepo sprže tu Evropu, oni moralno čisti, Rusija se u tom procesu istroši, i kad se to završi, Amerika iznad Rusije. Pa nisu ni ovi baš tako naivna deca. Nego će da ih puste sve polako i idu dozirano da ne bi došlo do termonuklearnog rata ako ga je ikako moguće izbeći. Oni jesu spremni za njega, ali ako ga je moguće izbeći, hajde da ga izbegnemo. I to je ono što ja vidim da Rusija radi. To da će Rusija morati da dođe do Lisabona, meni je... Ja se tu, sećaš se kad ti si meni to rekao prošle godine. Prošle godine. Pa pre godinu i po dana. Otprilike. Eto, da, kada je to počelo. Oni će morati da dođu do Lisabona, jer jedino rešenje za Evropu može da donese Rusija. Evropski narodi su do te mere zacementirani dubokom državom. Jednim sistemom koji se kroz decenije razvijao, koji ima svoju genezu kroz vekove u suštini, da je jedino spoljno oslobođenje eventualno bi moglo te narode da oslobodi. Oni nemaju, niti postoji mogućnost. Slično je kod nas ovde. Ali opet mi Srbi smo na neku, nešto drugačije naštrafljeni i podešen nam je mehanizam u ovom kosmosu, tako da kod nas su moguća ta iznenađenja i nadam se da će doći do njih. Ali od evropskih naroda i njihovog standarda koji sad uživaju neće ostati ništa. Zašto? Zato što su ti izuzev Nemačke. Sve druge zemlje zapadne Evrope su suštinski svoj standard, svoj način života iskraćivali na pljačke. Koji svaki kriminalac, psihologija kriminalca je, ode, upadne negde, izmlati nekoga, uzme mu pare, otme, šta će da uradi? Otiće u kockarnicu, otiće na provod ovakav onakav i za tri dana kreće u novu pljačku jer je ovo potrošio. Pa to smo mi istorijski gledali. Engleska je ušla u prvi svetski rat. Mogla je da bira ili da uđe u prvi svetski rat ili da proglasi bankrot. Zlatnik jedan nisu imali u trezoru.
Sve su raskrčmili. Pazi. 914. Ništa više jednog cvonjka nisu imali. Njima je raz... Bogom dan bio. Oni na taj način razmišljaju. I ove ratove koje sada pokreću, pokreću iz istog razloga. Jer način na koji su oni strukturirani, način na koji su oni modelovali svoja društva, nije više način koji može da odgovori duhu ovog vremena. Ja dugo već govorim ovde, sad pokušavam tu nekakvu svoju, ne kažem viziju, nego svoje viđenje, da promovišem, sad to polako ide, nije to tako jednostavno ljudima da ovoga prime, ali mora se menjati društveni model. Društveni model se menja samo onda kada je potaknut razvojem novih tehnologija, Marksovim proizvodnim snagama. I to je zakonitost kroz celu ljudsku istoriju. I menjat će se i sad. E sad, šta je nesreća? Nesreća je što ja ne vidim za sad u Rusiji nekoga da se javio sa nekim novim teorijskim modelima i predlozima kako da se prestruktuira rusko društvo. Oni su neoliberalno društvo. Ja sam, kad sam počeo rad na YouTube-u, na svom kanalu, odmah na samom početku sam govorio da odgovor mora biti u istoj ravni u kojoj je napad sa zapada došao. A zašto oni tako kalkulišu ili možda... Ne, ovde je reč o tome da neophodni su veliki umovi. Mora da se pojavi neko ko će tehničko razrešenje dati. Imamo ovog jednog Rusa, zaboravim kako se zove, ekonomista, doktor nauka, je dvostruki, koji je dao model... Glazijev ili Hazin? Glazijev. Glazijev model kako da funkcioniše finansijski sistem u okviru BRICS-a. Ja sam dve emisije na svom kanalu tome posvetio, obilne materije nije jednostavno obraditi. Izuzetno kvalitetno. Ali to još uvek nije. Prevazilaženje osnovnog problema odnosa gospodara i roba. To sam ti verovatno već dosadio sa tom pričom, ali za mene je to suština kad ljudi to budu razumeli. Da je ovo vreme kada će čovek biti u potpunosti izbačen iz proizvodnih procesa. Ono što Elon Musk priča, da će ljudi potpuno biti odvojeni od bilo kakve proizvodnje, jer će roboti da to odrade bolje, lakše, brže, kvalitetnije. Mnoge to plaši. Ne treba se plašiti, ljudi moji. Zašto? Zato što prvo, tehnički napredak, nikada niko na ovoj planeti nije zaustavio, ni sad neće biti zaustavio. Ali šta se može uraditi? Može mu se dati humana dimenzija. I to je osnovna stvar. Ko će da sedi na centralnom serveru? Ako je srpski server zdravstvenog osiguranja u Zagrebu, čemu ti možeš dobrom da se nadaš? To je poenta te priče. Drugo, siguran sam, ja sam to davno isto detektovao, planetarna prekompozicija će biti epskih razmera. Ti sada kada pogledaš kako su konstituisane države koje su proglašene nacionalnim državama, taj proces je još od Vestfalskog mira naovamo započeo, konstituisanja nacionalnih država. Ne, treba konstituisati narodne države. Jer su jedino narodi ti koji su od Boga dati, a nacije su konstrukti ljudi, a pre svega Vatikana, kada pogledamo Evropu. Drugo, bacite ljudi pogled na kartu, pa ćete vidjeti granice lenjerom povučene. Ko ih je povlačio? Englezi. Kako su ih povlačili? Pa tako da iseku sve što je moguće narodnostno u bilo kojoj tih država. Ni jedan narod, pa evo ti šta su napravili. Kao banovine u kraljevini. Ma, napravili su lon. Ti imaš jedne Kurde, jedan od najstarijih naroda na ovoj planeti, koji nema svoju državu. Šta ćemo sad? Znači,
prekompozicije će biti neverovatne. Drugo, ulazi se u ekonomski model u kojem neće biti kreditnog zaduživanja i trošenja budućih generacija. Po nekim proračunima, Amerikanci su dužni tri buduće generacije Amerikanaca. Teorijsku šansu nemoj da vrati taj dug. Oni moraju da naprave reset. Kada će ga napraviti, ne znam, ali vrlo brzo hoće. Rusi su ih razvukli u vremenu. Odradili bi oni to već. Da su Rusi malo dali gas kroz Evropu, onda bi oni to, bi sve bilo pokriveno i gotovo. Međutim, u tom svom ludilu, oni će razbuktavati nova žarišta. I zato sad ću da se vratim na Zelenskog, koji je neki dan dao izjavu da je moguć rat na Balkanu. Imamo jednu zakonitost. To sam davno negde u ovoj ezoterijskoj literaturi video, da Satana mora unapred da kaže sve šta će uraditi, ima pravo to da prikrije, malo da sakrije, ali mora to tako da uradi da onaj ko traga to može i da nađe. Ta izjava Zelenskog nije data slučajno. Niti bi on to iz neke svoje pameti rekao. Njemu je rečeno da to kaže. Da bi obznanio. Pa sad ko je imao uši da čuje? Da, ali on je rekao i da će pokrenuti zajedničku vojnu industriju Ukrajina sa Amerikom. Da će Ukrajini da se proizvodi neko američko oružje i tako dalje. U kojim fabrikama, Aleksandar? Gde to može da se postavi? Pa ne može. Ne može. Negde pod zemljom ili gde? Pa ne može ako tebi kinđal demonstrirano probije bunker 100 metara pod zemljom i detonira. Nema tu sakrivanja, možeš pod neku šator planinu ovoga, ali ono je tamo ravnica, pa ko da kopa 500 metara, čovjek. Pa da tek pravi prostorije, pa da tamo to je faraonski poduhvat. Nema i oni više nikakvih mogućnosti ni zašto. To je društvo koje je duboko devastirano, koje će ostati bez stanovništva. Ja sam još prošle godine rekao da tamo ko ne bude dočekao ruskog vojnika sa pesmom i igrom slobodan je da napusti Ukrajinu. Rusima ne trebaju nikakvi likovi koji će im praviti u budućnosti probleme u okviru ruskog carstva. Ovde je pala teška krv. Budimo realni, pola miliona Ukrajinaca je poginulo. To su nečiji očevi, stričevi. Znam, misli, taj stepen mržnja koji će u sledeću generaciju da ide. Pa tebi treba 3-4 generacije, najmanje sve najlepše da radiš, da se to prevaziće. Ali to je cilj Rusije, da jednostavno da se promeni taj školski sistem i taj narativ uopšte u samoj Ukrajini, da se oni okrenu Rusiji, a ne da je okrenu leđa i da se okrenu Evropi. Ja sam siguran da će deo te, na primjer, ukrajinske armije, preći na rusku stranu i krenuti zajedno s njima. Ne svi, ali delovi te armije će, jer to im je jedini način da živote i neku svoju budućnost spasu. Kako će dete da mu odrasta? Unuče? S kojom idejom u glavi? Slobodni ste svi, ili da napustite Ukrajinu ili ćete pod zemlju otići. Suštinski su Rusi neverovatno milosrdni. Ti kad pogledaš da su oni apsolutno na apsolutni minimum sveli civilne žrtve. Šta misliš, kako bi Amerikanci se u obrnutoj situaciji ponašali? A imali smo mi to iskustvo iz 99. Pa ti rokne voz, pa ti rokne... Spusti bombu bez problema na civile. Kolateral. Rusi to ne radi. I tu je jedna prvo uzvišenost tog društva, uzvišenost duha jedne civilizacije. Rusija je civilizacija, to treba imati u vidu. I to je vrlo bitan element kada razmatramo našu situaciju ovde.
Mi smo toj civilizaciji dali 10 godina vremena, dok su oni radili svoju prekompoziciju, isterivali komunizam iz glava Rusa i uvodili to u nekakve normalne tokove, dok im nije došao Putin na vlast, pa su onda krenuli u kompletnu obnovu. Guskova kaže da smo mi to vreme Rusiji dali čak do 2005. Ja bi tu malo polemisao s njom. Ali smo sigurno dali taj vremenski okvir od 1990. do 2000. godine kad smo pali, konačno. Meni je bila malo čudna ta Guskova, sećam se davno, još pre 15 godina, neke njene izjave na nekoj televiziji je bila, pa sam dosta dugo razmišljao o tome. Onako malo mi delovalo tada, malo uvredljivo, ali je bila suštinski u pravu. Kaže, vi Srbi ste se junački borili, vi niste imali šansu u toj borbi, tu ste vi ste prebijeni. Ali Rusija će, kada bude došlo vreme, svoj dug da vrati. I zato ti ja sve vreme govorim o onom istorijskom prozoru koji se srpskom narodu otvara. Rusija je imperija. Rusija je civilizacija koja neće sebi dozvoliti u moralnom smislu da bilo kome na ovome svetu ona nešto u moralnom smislu bude dužna. I ona će srpskom narodu vratiti taj dug okamaćen tako da više nikada niko iz srpskog naroda neće imati nikakvog razloga da kaže nešto Rusima da su oni nešto možda, da je Rusija možda nešto dužna u Srbima. Ne, ne, to će biti tako lepo vraćeno da te Bog vidi. Šta je sad naš problem? Naš deo posla koji mi kao Srbi moramo da obavimo. Ali oni kažu, evo ovi koji su potpuno na suprotnom stavu od tebe, kažu ovako, to su prazne priče, Rusi ne mogu da zauzmu Avdejevku, jednu Selendru, kako citiram ih, a ne znam, oslobodit će Prištinu ili ne znam šta već. Pa meni samo govori koliki je stepen neukosti tih koji to tako pričaju. Prvo, ajde da recimo naš primjer, 99. Da li smo mi mogli da pobedimo Ameriku? Pa nismo mogli baciti atomsku na Beogradu doći. Ali Avdejevka problem. Da je ono taktičko iz haubice će da ispali 15 kilotonsku i da završi sa Avdejevsku. Znači, pričaju ljudi stvari koje u suštinski ne razumeju. Ovde nije bitan rat u Ukrajini. Uopšte. Bitno je sve što se desilo oko tog rata za ovih godinu i po dana. Jesi dobio BRICS Plus? Da li si ga dobio? Šta on znači uopšte? Kako je okrenut far južne polulopte, pre svega, prema Rusiji? Suštinski zapad se postepeno stavlja u izolaciju. Ali bre čoveče, oni su mnogo moćniji još uvek. Ne treba izginuti dok njih sahraniš. Lako, davi dok ne udaviš. I to će da im bude. Kakav će ruski odgovor sad recimo za Bliski istok biti, ne znam. Mogu da pretpostavim kakav će biti za nas ovde. Jer se nama neverovatno komplikuje situacija. Imamo ovog Nepomjanika, koji je još uvek na nesreću svih nas, a i na svoju nesreću ličnu, tu gde je, i morat ćemo da ga skinemo ispred očiju kako god znamo i umemo i to što pre, što hitnije. Jer nam nameštaju igru. Ja pričam već 2 godine. Kako su oni u periodu od 1991. do 1999. Srpski nacionalni korpus tukli počesno, znači delo po deo. Zašto? Bili smo mnogo jaki da nas udara odjednom. Jer bi reakcija bila, oni neće da ginu. I onda su polako to drobili, drobili, drobili. Sada će udružiti sve. I Hrvate, i muslimane, i dole iz Albanije. Ko zna kako će se Bugarska ponašati. Jer ona ima aspiracije svoje. Dovoljno su glupi, istorijski su se pokazali kao glupe.
ti vidiš po potezima koje vuku. Evo ga sad ovoga Stoltenberg, jel, na turneji. Pa šta je došlo da ih pita kako ste? Ili da podeli zadatak? Da li je danas ili sutra će verovatno u Tirani biti, skupit će sve sem nas, da na kraju zapečat. I da izvrši sve pripreme da se krene. Jel imamo Kurcija, od pre neki dan, ta njegova izjava je suštinski ultimatum. Akcije na terenu koje izvode su čista provokacija. Koja izjava, možda samo kaži gledaocima, šta je Kurcija? O tome da je, da Rusija, da Srbija de facto priznaje Bosnu i Hercegovinu, ali ju ne priznaje de jure, a Kosovo priznaje de jure, ali ga ne priznaje de facto. A da njima treba i de jure i de facto. I neće da razgovara ispod toga. Lepo je to Šićac mislio, onako interesantno, ima tu malo istine u tome. Ali je, kad imaš takav jedan rigidan stav, kada prekopavaš groblja, kada se Francuzi ponesu na način koji je do te mere ogavan, da mi ga je muka komentarisati sa onim pomeranjem srpskog spomenika. Muka mi ga je komentarisati. Kad imaš sad... Pomerimo mi onda ovaj spomenik ovde. Ne, ovaj će... Kad bi se ja ikada nešto pitao, ovaj nikada više tu ne bi stajao. Tu je inače trebao da stoji spomenik Karadžoviću. Od 5 metara. I onda je Aleksandar i ovo društvo su okrenuli da to bude spomenik zahvalnosti. Kako može država državi da se zahvaljuje? Pa to je vam pamet, bre čoveč. To samo u Srbiji takve gluposti mogu da se pravi. A da ne govorim šta je sve Francuska učinila od sada do danas, da taj spomenik bude lepo, nećemo biti vandali, odnećemo ga jednog muzeja savremene umetnosti, ona livada oko njega, krknuti ga tamo i nek stoji. Neka mladi skulptori dolaze da proučavaju kako je to napravljeno. Samo tome može da se služi. A stvarno, spomenik Karađorđu, umesto što je stavljen ispred hrama Svetog Save, onako jedan skroman i skrajnut sa strane, iz o nekom modernističkom stilu, pravi spomenik pravom junaku napraviti tu gde treba da stoji. Skrenuo smo temu sad malo. Dobro, da, ali, dobro, sve tu u stvari povezano. Da. BRICS koji si pomenuo je imao svoje zasedanje i videli smo... Posle toga je bio i ovaj kineski put i pojas, isto je bila ta njihova konferencija i odatle su poslate velike poruke Zapadu da će ostati potpuno sam. Dakle, da oni sada kontrolišu, ne znam, 80% energenata u svetu i da zapravo ovo što radi Zapad time što njih izoluje, zapravo sebe izoluje, i on postaje sada potpuno nebitan faktor. Pa nije potpuno... Evo, samo Evropska unija više nije ekonomski faktor. Ekonomska unija više nije, pre svega u političkom smislu, više nikakav faktor. To je šutiranje vreće. Da, videli smo kako je bila von der Leyen primljena u Pekingu, kako je doletela i odletela. Kako je letela i na što je to sve ličilo. Pa je bila na Tajvanu isto. Ne, tu više nema pomoć nikak. Znači, Evropa je u političkom smislu postala globalno, gledajući potpuno nebitna. Mi smo sad imali ovaj samit u San Francisco kada je Xi došao da razgovara sa onim ludim Bajdenom. Zašto je došao? A Bajden izjavio da je on diktator. Pa pazi, taj stepen neukusa. Ja ne znam da si gledao snimak onaj, kako se zove, državni sekretar ovaj Amerike. Da, Anthony Blinken. Anthony Blinken. Kada je govori Biden, a ovaj Blinken gleda... Da, pitali su ga novinari da li trepće. Da, pitali su ga da li dalje stojite iza tvrdnje da je Xi Jinping diktator i on kao da, on jeste diktator. Pitali ga novinari,
suštinski taj Blinken je u takvoj poziciji, on je ipak trezn, on je Amerikanac i tako zlikovac, ali bar koliko toliko u realnosti, nije on to rekao slučajno, prvo, koliko god da je senilo. Jer on neće da porekne što je već jednom rekao. Sad kad su ga provokativno pitali, ali druga stvar je što na tim američkim konferencijama za štampu ti novinari imaju slobodno pitanje da se posle sve to teledrigovano. Znači, neko je to namerno uradio. Isto ko s ovim našim nepomjavnikom. Znači, tu ovi novinari koji na onim konferencijama, Tanjugovim i šta ja znam za štampu, to je sve unapred pripremljeno, nema tu slučajnih nekakvih novinara koji će nešto slučajno ga pitati da se ovaj nađe u nezgodnoj situaciji, da počne mi se obližiti tamo. Zašto su to uradili? To je duboka država uradila. Jer ih nervira. Si. A si je u suštini, koliko sam ja ukapirao, poslednju šansu Americi dao da koliko toliko ti finansijski tokovi ostanu sačuvani u odnosima između Kine i Amerike, jer to odgovara i jednima i drugima. Zašto? Kina je američkih državnih dugova svojevremeno imala za nekih 1200 milijardi dolara. Smanjili su to oni sada nekih 850, koliko znam, i stalno smanjuju. Drugo, oni na berzi kad kupuju zlato, to zlato prevoze u Kinu. Platit ćeš ti imate. Sećam se davno još na Discoveryu sam nešto gledao one velike luke američke sa onim kontenerima. Pa sad to je interesantno kako one brodove, pa one kontenere, pa cela priča. Ali između ostalog se provuklo, ona jedan radnik kaže, evo tovarimo, istovarujemo, kaže, brod iz Kine sa božićnim poklonima, pred Božić, a njima mi vratimo te kontenere i američki vazduh. I oni su u strahovitom disbalansu. Kini je to dosta dugo odgovaralo, nije ni njima da pogube silne pare, osim ako budu morali. Ali i Amerika mora da igra igru. Prvo, Ameriku vode ipak ljudi koji znaju šta je biznis. Druga stvar su ovi političari koji se eksponiraju. Oni znaju da moraju da se uše taj sistem. Moraju da uđu u realni sistem. E sad, oni nisu društvo koje ima jedinstveno vojstvo. Oni su veoma kompleksno društvo sa više interesnih grupa i stalnim sukobljavanjem. Oni na taj jedan način funkcionišu, oni se svađaju, ali nekako kad im dođe do ovde, onda poslušaju najpametnije. Mislim da će ići u tom pravcu i ovog puta. Ali u celoj toj priči su oni, onako, to malte ne kriomice, skinuli su embargo sankcije Venezueli. Zašto? Pa zato što to malo nafte koje im fali od njihove proizvodnje, oni nešto, koliko znam, oko 95% svojih potreba sa tla Sjedinjenih Američkih Država se zadovoljavaju. Iz Meksičkog zaliva, one u Kanadi, one što onu zemlju skidaju, pa ali tih 5% im fali. Ako izgori kompletno Bliski Istok neko vreme, a Biden kako je došao na vlast troši američke rezerve i već je preko polovinu tih rezervi koje je Trump napunio do vrha po popiju. I oni sad moraju da se nekako s tom Venezuelom, pa onda Venezuela u Ujedinjenim nacijama na glasanjima ovim sad bude uzdržana. Napravili su nekakav deal. Moraju. Ali je sad opet interesantno što se dešava sa ovim Argentinom. Znači, kompletnog idiota su izabrali za predsednika. Sad sam negde usput video da je on pravunuk Ante Pavelića po majci. Bože me. Ali to je zemlja u problemima finansijskim. Ona je uvek u problemima. To je bila jedna izuzetno prosperitetna i napredna zemlja početkom 20. veka.
To je jako bogata zemlja, inače prirodno... Suštinski. Prirodno, neverovatno da. Bogata. I bogata zemlja, i zemlja u kojoj, koja je, čiju osnovu čine Italijani. Su ipak ljudi koji znaju da rade, znaju da naprave, školovani su, ako malo latinosi su, ali to je zemlja koja bi mogla zaista da bude prosperitetna i da bude motor ovoga Latinske Amerike. Drugo interesantno je da svim tim zemljama, osim u Brazilu donekle, ako izgube tu pumpu u Venezueli, Latinska Amerika ne može bez Venezuele da se razvija. To je isto interesantno. Ali sve ovo što se dešava u suštini moramo posmatrati resursno. Zašto? Planeta je izmerena, premerena, zna se obim. Amerikanci su onaj harp napravili, oni preko tog harpa su ispitali sve minerale, sve rude na ovoj planeti, tačno u gram znaju gde se šta nalazi, koliko toga ima. I oni moraju velike potrošače da ugase. Jer postoje narodi kao što je Kina i kao što je Indija, na primer. Šta će ti da radi sa 1,5 milijardu ljudi, bre? Ti ne možeš objektivno tome da se suprotstaviš. Ti njima moraš da dozvoliš, doći će uzeti sami. Da im dozvoliš da ti resursi idu tamo. Kome treba Evropa više? U toj celoj priči. Nemački radnik je navikao na 3-4 hiljade evra platu. Kineski to još uvek radi za mnogo, mnogo manje para. Radi i bolje. I tek će da radi. A sad kad dođe i ova transformacija u proizvodnji, kada robotika sve to preuzme, kome ti trebaš? Šta je bitno uočiti? Bitno je uočiti da će u ovom sledećem, ja to na neki način posmatram kao prelazni period, kao onoj konačnoj transformaciji, u tom prelaznom periodu razmene u svetskoj trgovini će biti zasnovane isključivo na realnom. Tante za kukuriku, roba za robu. Neće više biti nikakvih kreditnih finansiranja. Prvo zašto? Ako ti pukne dolar, puca i evro. Ko može da ti da kredit? Može Kina da ti da juane. Rusija može da ti da rublje. Pa zašto bi ti dala? Ako će da uđe u disbalans sa tobom. Ona će da uđe u neku vrstu disbalansa sa tobom ako imaš neke strateške stvari koje oni mogu da povuku. Ali ako ih nemaš, ti ako ne napraviš kvalitetne, sočne jabuke u Srbiji i kukuruz šećerac koji Rus voli da pojede ili kvalitetnu malinu, pa dobit ćeš ovo iz Rusije. To je jedino što će njih interesovati. Zašto bi oni tebi sad nekakve kredite dali, pa ćeš ti da im nekom kamatom u neko zaduženje, šta on ima da pokupi od tebe, čoveče? On može tako neke slatkiše od tebe da pokupi, to je sve. Naprimjer, za Srbiju. Da, i da ti da 5 milijardi, ti ćeš da vratiš možda, ne znam. Možda nekad nešto. 7 i to je to, neće za 2 milijarde da ulazi u to. Ma neće, ma ne interesuje ga to. Zašto? Zato što, kažem ti, ruska civilizacija, kineska civilizacija, indijska civilizacija su civilizacije koje uz nove tehnologije su same sebi dovoljne. Ne treba im niko, bre čoveč. Niko. Ti ćeš videti koliko će država nestati s ovog sveta. Koliko će naroda biti seljeno i preseljavano. Kome trebaju Marokanci? Nigerijci. Živeći ono onako kako mogu. Ti ne možeš u jednom religijskom konceptu u Egiptu da naguraš 100 miliona ljudi, a moraš da uvezeš 95% hrane iz Rusije, jedino tamo postoji taj višak. E pa malo ćeš ti sam da porazmisliš koliko te ima. Ako ne budeš bio dobar sa Rusima, a ako ruskim turistima recimo se nešto desi dok posmatraju piramide. To ti je jedina šansa da preživiš, čoveče.
Znači, svaki narod koji će uspeti da preživi ovu kalvariju koja sledi, će to moći da uradi samo ako nešto može i da da toj zajednici globalnoj. I nemoj niko da ima iluziju da će ga bilo ko više, što Aleksandar Sjekloća voli da kaže, da će ga držati u Disneylandu. Preporučujem tog čoveka da pozoveš. Mnogo pametan čovek. Mislim da je bio. Je li bio on? I on je to pravo mi nazvao Disneyland. Pravi pravcat je Disneyland. To je kad te kreditima, ti se ovde razbaškariš, ko će da vratit ćemo. I sad ti držiš nekakvu iluziju, nekakvog standarda, on te naravno uvek drži dozirano, da mu slučajno ne bi u bilo kojoj varijentu i postao konkurencija ili da mu postaneš problem. Znači, te dve stvari sa američke tačke gledišta ne su nedozvoljive. I zato mi i ovako i prolazimo, jer smo im sve vreme problem. Žuljemo ih u cipele. Što Hrvati nisu nikakav problem. Da su se Hrvati razvili? Kako žive Slovenci? Spere ih ona kiša, nema pomoć nijedna. A vidjet ćemo kada vam neka malo jača stvar bude uletela sad, ko će da vam pomogne. Ono što je još interesantno, to je otkriće Rusije na Arktiku, na Severnom polu. Govori se da su pronađene neverovatne količine energenata, to u nekim milijardama tona, da je to mnogo više nego što ima Ruska Federacija, i procenjuje se da će upravo zbog toga, da upravo zbog toga i ovo, naravno, Rusija radi, ima ta dva ledolomca velika na nuklearni pogon koji razbijaju led od Murmanska do Vladivostoka, ali da Rusija zato ulaže u Arktik i da će možda neko namerno da tu sad nešto napravi da bi jednostavno to sprečio. Ko da napravi? Pa ovi koji su tu isto na Arktiku, Kanada, Sjedinjene Države. Čime da naprave? Prvo, informacije koje mi danas dobijamo. Jer sad smo ušli u doba kada neverovatne kontrole informacije. Znači, te informacije koje mi danas dobijamo, koje su postale javne, budi sigurno da je Rusija s njima raspolagala bar pre 10 godina. Drugo, Rusija je napravila arktičku brigadu. To bilo bi interesantno. Ti arktički vojnici imaju uniforme napravljene od nanomaterijala. Od čarapa. Znači, on onako s onom uniformom svojom i puškom slobodno može na san tu da legne i da se slatko naspava i probudi čio i odmoran. Da se nije unutra oznojio, da mu nije zima, da ta uniforma ga i čisti, ne mora ni da se kupa, ništa. Čisto ko mama što kad ga rodila. Brigadu su napravili. Sećam se pre par godina, NATO radio vežbe u zimskim uslovima u Finskoj. Pa su bili i ovi Hrvatići naši. Pa su morali da kupuju tamo po radnjama onu alpinističku opremu. Posmrzavali se ko ekser. Ništa nisu mogli. Kompletan taj NATO nije mogu u tim takvim teškim uslovima ništa da izvede. Američki vojnik nema opremu za to. Drugo, oni nemaju ni snage. To poneko, neko može da da vod, neko može četu. Ja ne znam, Amerikanci da li mogu bataljon. Finci, Šveđani, dobro, oni su iz tih klimatskih uslova nešto malo više, ma to je ništa. Tako to nisu polarni uslovi. Polarnim uslovima Amerikanci imaju jedan ledolomac. I to mnogo skromniji, i dva su im valjda nekom kvaru, remontu, šta li raskladovani. Svi prave na atomski pogon. Šta su bili nešto skoro, taj jedan ledolomac ubacili. Znači, oni se pripremaju za to. Da nema šansi. Drugo, ja se sećam još davno. On je MiG-31. Zašto su ga i napravili s onom brzinom
Oni lete po četiri. I raspoređeni na 1200 km. Na po 300 km svaki. Lete sva četvorica i u kontrolišu prostor od nekih 2000 km. Tamo i vam. Sa onim raketama. Sa severnog, preko severnog pola Amerikanci nemaju nikakvu šansu. Oni su to napravili pred 20 godina i više. Sad su prikazali MiG-41. Taj MiG-41 4,5 maha ulazi u kosmos. Veštačka inteligencija, pilot turista, može da šapne nešto onaj veštačka inteligencija, ajde malo tamo, ajde malo vamo, skini onoga. Tu vrstu igračke Amerika ne može da zamisli još 20 godina. Da zamisli, oni će ga napraviti za godinu, dve, koliko rekli da već... Da, oni, to isto se govori za hipersoničnu raketu. Rusi ti unapred sve kažu. Isto tako. I oni sve do sve što su rekli su i uradili. Ja nemam nikakvog razloga da sumnjam da oni nešto foliraju. Zašto? Sve do sve što su rekli. Mene su ulično malo iznenađuju, jer je ranija njihova tradicija bila da sve vojna tajna dok to ne bude u trupi. E onda tek obznane da to postoji. Sećam se kad je Kalašnjikov, kad su izmislili, pa su te prve jedinice koje su naoružavali sa Kalašnjikovom, sa Kalašnjikovim, su morali u vrećama vojnici da nose, da se ne vidi. Pa samo pod kontrolisanim uslovima vade tu pušku, pomalo vežbaju sa njom, pa u vreću čuvali vojnu tajnu. Drugačija su i vremena i drugačije sve, znaju da oni se mnogo toga ne može ovoga sačuvati u što se fizičkih predmeta tiče. Šta možeš da sačuvaš? Možeš ono što ti u halama i ljude koji su u njima. Inženjere, konstruktore, proizvodne pogone, to možeš da držiš kao tajnu. Ali kad to već izađe iz pogona, to više nije, ne može jednostavno, ovo će ga snimiti na svaki način. A kad pominješ to, je interesantna jedna priča isto iz ovog rata, gde su se navodno podsmevali Rusima, kaže, gledajte kako drže svoje tu 95 avione, postavili su gume na krila i na krov aviona, to je zbog dronova. I sad oni se njima smeju, kažu kao nemaju para Rusi da naprave hangare za te avione, nego stavljaju neke stare gume. Međutim, te gume su sprečile da gomila tih aviona strada od tih dronova. Prvo, ruski čovek je inovativan čovek i vrlo praktičan čovek. Rusi jednu stvar nisu nikad razvijali i to je ono što im je falinka, to je dizajn. Sem kad ih nauka natera da primene dizajn, pa onda ti pogledaš MiG-29 koji je prelep. I u dizajnerskom smislu. Znaš kao je ona rogobatina F-16 sliči. Ali to, njima je bitno da je funkcionalno. I to je kraj priče što se Rusa tiče. Da li je on tebi lep, nije lep, jel ubija, ubija. Ćao. Mada me, znaš, to je, nije ni njima lako. Ja sam gledao onaj aerodrom Prskov. Znaš, kad su im oni dronovi, kad su ispaljeni od Litva, Letonija, Estonija, to je odatle, to je provokacija, samo takva bila, ne bili Rusi dobili ovoga povod za rat. I sad ja odem na Google, nađem aerodrom, ću vidiš lepo, onaj tu, 104, onaj njihovi bombarderi, lepo parkirani na onim stajankama stoje, ja izbrojio, čini mi se, 24 komada, tamo na kogu na gomili. A man, rekao, šta će vam tu? I oni znaju da su oni tu i napravili su im diverziju, ne bili ove, pa su oni uzdržali. Zašto? Zato što opet ću da se vratim na početak priče, oni su ti koji će imati inicijativu i imaju je suštinski, ove emisije ostaju zapisane i ako ostane YouTube živ, slušat će ljudi i za 2-3 godine što sam pričao,
Ja ponekad neku svoju staru emisiju, onako random, klikam da vidim šta sam pričao, recimo, pre 2 godine. Nemam šta da pomenem. Znači, ti kažeš zapravo da je njihova taktika da se protivnik toliko... Ma iscrpljuju. To je rat resursa, odnosno rat iscrpljivanja. Rat je koji izdrži, da. Odnosno ko uspe da bude dovoljno miran, a da ne gubi položaj, taj će da pobedi. Otprilike. Šta je tebi u konačnom bitno? Pa bitan ti je jedino uspeh. Da li si ti pobedio u tom ratu tako što možeš posle 100 igranih filmova o junaštvima i podbitima svojih vojnika da snimaš, kome je to bitno? Bitno je da si pobedio. Drugo, nikako ne treba izgubiti iz vida. Da je ovo rat civilizacije, završni rat svih ratova, od Adama i Eve do danas. Ovo je završna bitka. Sila svetla protiv Sotone. I mora se imati u vidu i taj metafizički aspekt, taj duhovni aspekt, jer se on zaista vodi dvokomponentno. Vodi se u materijalnom, ali vodi se i u duhovnom svetu. Odgovor na tu vrstu agresije može biti i mora biti opet dvokomponentan. Materijalni i duhovni. E sad, mene brine to što još se s početka što sam rekao u ruskoj teorijskoj misli nisu javili ljudi koji imaju ideju kako savremeno društvo u savremenim uslovima treba da funkcioniše. Kakav to politički sistem treba da bude dostatan za novo društvo, jer se sve menja. Aleksandre, ako ti ulaziš u situaciju da ćeš izbaciti čoveka iz proizvodnje, šta će da radi on? U kom sistemu vrednosti će da živi? Na koji način će se ispoljavati? Pa nije to floskula ovo što ja kažem. On mora da nađe svoju svrhovitost, svoj smisao života. Kakvi će to društveni odnosi biti? Ti sad imaš jednu klasnu stratifikaciju epskih razmera izvedenu. Kroz ovo naše samo društvo, kad prođeš, imaš one koji se bahate, ne znaju šta će sa parama i osnovnu masu koja preživljava i Bogu se pomoli svako jutro da će da nađe neku kintu za doručak deteta. Prvo, ajde, što je taj sistem nehuman, krajnje nehuman. Jer ovi koji imaju, to nisu svojom vrednoćom i radom zaradili, mi to svi vidimo, da su to kriminalci i ološ, koje treba razvlastiti od tih para i vratiti ih tamo gde im je mesto, na dno društvene lestvice. Drugo, ni kapitalisti, ni radnici u tom novom društvu ne mogu više imati tu poziciju koju imaju, to nestaje. Oni će ili će doći do neke vrste društvenog dogovora, iznalaženja rešenja, ili će nestati i jedni i drugi. Ne može više da postoji ta mogućnost da se neko bogati. Zašto? Zato što ćemo sad ući u jedan drugi segment priče, o kojem si ti vodio razgovor sa jednim tvojim gostom ovde na kanalu Nauka i misterije, i hvala ti za taj kontakt. Moram da se zahvalim javno. Pričamo o Đorđu Hakeru, ajde, tako smo ga prozvali, da. Je li rekao ime, jeste? Da, jeste. Đorđe, tako ćemo ga, zvat ćemo ga, kao onom crtaču, jeli, da. E, da, da, Đorđe Haker. To je sasvim jedna nova dimenzija te priče. Sa Đorđem smo snimili još emisije, tako da gledalci koji prate i kanal Nauka i misterije Balkan mogu da pogledaju te emisije, zaista su izuzetno gledane. Verujem da će te ostati bez daha od tih priča. Evo, ti si mi se javio vezano za tu emisiju. Da, ja sam se, hvala ti za kontakt, ja sam sa Đorđem jedan divan razgovor obavio. Još ćemo mi pričati na tu temu, jer ja moram da malo više tih informacija
ovoga primim, da ih apsolviram, jer mene interesuje ovaj društveni aspekt i sve reperkusije koje to na društvene odnose izvodi. Ono što mogu da neki početak da ti kažem, da sve ono što sam ja istražujući svet oko sebe, pričao sam već o tome kada sam se malo nekim svojim filozofskim ispitivanjima bavio, sebe radi, meni se to sad sve uklapa. Znači, i filozofska misao može da se dovede i do razrešenja, a ona uvek ide mnogo pre vremena. Ali ja sad dobijam potvrdu, pa meni je to sad jako interesantno, sad sam nekako uzavreo oko toga, jer mi se sad te kockice slažu, jer vidim da ništa nisam pogrešio pred 25 godina kada sam video šta će biti. Međutim, Aleksandar, ne možeš ti to da objasniš nikom. Čak i prijateljima, ispričaš ti to sve. Klimaju glavom, ali suštinski ne razumeju. I sad je to jako teško razumeti, ali kako će se sad razumeti? Pa tako što dobiješ šljagu za vrat, pa će da razumeš. Mi sad ulazimo upravo u tu fazu. Sad ćeš da razumeš. Kada dobiješ po tim carima, opet da vidiš kako to izgleda. Sve se menja. I sad, kada bih hteo realno da na ovom nivou, evo na današnji dan, i na bazi informacija javno dostupnih, kako izgleda realno i svet, ti sad ovo srpsko društvo može da uvedeš u situaciju 20-satnog radne nedelje. 4 puta po 5 sati. Nema potrebe za više. Kako je to moguće? Pa samo ako je društvena preraspodela drugačija. Neće neko da ima jahte i avione i sa kofama novca da ulazi u klub, da se tamo lepo našmrče belog, a da tamo ima 2000 radnika, robova, koji mu taj prihod donose. A da se on ne osvrće uopšte na to kako ti ljudi žive. Neko u jahte, neko u šahte, tako je, da. Znači, kada bi ti izvršio jednu normalizaciju društvene preraspodele, ti bi ovde imao minimalac bez problema 1000 evra, sad u ovim uslovima, prosečno neko od 2-2500 hiljade, ali ne bi imao ove koji se tovare parama, ne znam šta je dosta. A sve su na kriminalni način stekli. Imao bi očišćenu zemlju od narkomanije. Evo, sad smo prešli na nas, mislim, na stanje kod nas. Ajde da čujemo o tebe. Dakle, kakve poteze treba povući, a da neko, što neko kaže, da ne stradamo, a u isto vreme i da nešto i dobijemo? Bilo. Da li može sad išta da se dobije? Bilo kakav potez da bi povukao. Znači, kondicio sine qua non. Je skloniti ovu vlast i zajedno. Mi smo okupirana zemlja. Znači, imamo kompletno okupacioni sistem. Meke okupacije, koji je oko sebe angažovao ološ, kome ovaj sistem odgovara, jer jedino u takvom ludilu su oni mogli da dođu do para. Inače bi bili ono što bi bilo normalno, putari da poprave rupu na putu, i neke tako trivijalne poslove da rade su jedino za njih kvalifikovani, ali ovde možeš da budeš direktor pošte. Da bude šofer, pošto direktor pošte. Tih slučajeva ima koliko hoćeš. Znači, prva i osnovna stvar, znači, preduslov svih preduslova je da se ova vlast sruši. Pa da na čelo ove zemlje oslobođene, dođe srpska vlast. A ko bi to bio? Je li ima takvih? Ima pojedinac. Ali ja još uvek ne vidim, iako tebi želim puno uspeha u poduhvatu koje si se prihvatio, ja još uvek ne vidim da je to na ozbiljan način urađeno. Zašto? Zato što ti moraš pred toga
napraviti kompletan teorijski model šta ti to tačno hoćeš, a ne šta ti to tačno nećeš. To je suštinska razlika. Ti i ja, nekom Božijom promišlju sad postali vlast u zemlji. Pa znaš koliko bi ostali na njoj? Ako Bog da, ne bi da. Ti nemaš nikakvu šansu. Zašto? Zato što sve poluge države, država je najkompleksniji sistem bilo koje ljudske zajednice. Nema kompleksnijeg. Je sazidana po svim ministarstvima i državnim upravama od polupismenog sveta za ovih 20 godina, planski i namerno. Znači, ti možeš imati ekspertsku ekipu na vrhu. Ti ne možeš da disperziraš svoju moć, jer nema ko to da ti uradi. Znači, potreban ti je prvo teorijski model šta tačno hoćeš. Drugo, treba ti vreme da izgradiš strukturu od 18-20 hiljada ljudi otprilike, koji mogu da ti uđu vrlo kvalifikovanih i vrlo motivisanih ljudi. Čime motivisani? Pa idejom koju nosiš. Ako ti nosiš u ovom društvu, a u srpskom društvu je to uvek osnova, ideju pravde i pravičnosti, ti onda imaš šansu u ovom društvu. Ako se ti u ovom društvu postavljaš elitistički, ako ti zbog svog stepena obrazovanja i razumevanja, poimanja sveta, zamagljuješ prostotu, ti si na pogrešnom putu. Zadatak srpskih intelektualaca mora biti da razumeju običnog čoveka s jedne strane, s druge strane da ga vole. I neka sebe istestiraju pre nego što se prihvate političkog poduhvata. Po beogradskim parkovima noću sa beskućnicima koji leže na klupama. Kad budeš zavoleo tog čoveka, bit će spreman za političara novog doba. A ovi, što će sve sedeći u stolici, izmudrovati, od toga nema ništa. Mogu oni na najkvalitetniji način da poimaju procese, da izvrše analize, da znaju što se dešava, ali ako nemaju tu vrstu empatije, prema onome što je Isus Hrist još nama svima rekao, prema bližnjem svom, od tog poduhvata će biti možda nešto, ali kratkoročno, i ti ćeš opet ući u problem. I iz problema u problem, ovaj narod se satre. Aleksandre, ti kad pogledaš kroz šta smo mi prošli od 1804. do danas, jedino opravdanje za naše postojanje jeste Božja volja. Jer mi sami nekom našom promišljenošću, nekom idejom koju smo izrodili, kako to društvo treba da izgleda, kako da se brani, kako da napreduje, nismo dali nikakav doprinos. Bilo je pojedinaca koji su pokušavali i neslavno završavali. Naprimer, evo, sad mi pada na pamet Živojin Mišić i njegovo putešestvije po oslobođenim krajima 1921. i raport kralju. Ti znaš tu priču. Da, a evo, kad si govorio o toj empatiji, odnosno tom nedostatku osjećaja za ove ljude koji su faktički... Ne, ja sam ti rekao, najekstremniji slučaj, znači prostijak na klupi, beskućnik, polulud, pijan. Da. E, ja sam gledao... Smrdi i bazdi. Ja sam gledao jedan dokumentarac, to je vrlo interesantno. Znači, čovek je bogataš,
Znači, ima svoju neku firmu i ostalo, znači, apsolutno je zbrinut, materijalno, više nego dobro živi. Ja mislim da je on, da je to u Engleskoj, znači, to je stvarna priča i snimili su o njemu dokumentarac. Pokušat ću da se setim, ako se neko seti od gledalaca, neka napiše drugima da ih možda inspiriše, da i oni to pogledaju, ako pronađu negde na internetu. On svake godine odvoji da li mesec ili dva i stavi šta može da stavi na leđa, pozdravi se sa porodicom i ode i hvata se za vozove ove. Da. I poznate mi ta priča, to u Americi. I on tako živi, znači nekih mesec, dva, kao beskućnik, da, i snalazi se, jest. E, to je meni fantastično bilo, zato što čovek se potpuno prebaci u taj svet. E sad, ja se ne sećam da li on rekao da je on došao iz tog sveta ili ne, nebitno, ali možda ta vrsta empatije može da... Pazi, to je... Makar čovek da zamisli kako je to. Se sećaš onih eksperimenata kao koliko mogu političari da žive sa prosečnom platom. Pa onda onaj koji je vlast, on može da živi ceo mesec. Pa sećaš Anu Brnabić kad su pitali... A koja je opozicija, on kaže, evo, izdržao sam tri dana, ne može da se živi. Pitali Anu Brnabić, koliko biste vi dugo živili sa 40.000, on kaže, pa, 3-4 dana. Znači, to dovoljno je mental. Možda da se nešto izvuče, isfingira neku priču, da iskreno rekla 3 dana može. Čoveče, ti... Ja znam porodicu. Da rade i tata i mama, imaju zajedno 80.000 i dvoje dece. Ja imam onu priču, Dragan Petrović je skoro sa onim burekom, ako se sećaš, koliko bureka, koliko košta burek i koliko, kad bi samo burek porodica četvoročlana jela, koliko joj treba para za burek, bez jogurta. A zavisi gde kupi burek. Pa vidimo da li je prazan ili je smesan. Nismo na to svedeni. Ima još jedna priča, da li je u San Francisco, Los Angelesu isto jedan, koji je od prosidbe stvorio biznis. On ima šofera, ima kola, dovezu ga na mesto gde on prosi, on izađe, legne dole, jer on toliko tužno lice ima, da ljudi neodoljivo njemu dolarčiće ubacuju. On čovek je sagradio kuću od $1.000.000, on ne radi ništa drugo, samo prosi. Ali on to do te mere, do perfekcije, taj svoj zanat doterao. Možda bi da je u Hollywoodu zaradio još više. Pa ne znam šta bi, ali... Ako je tako dobro glumi. Ali, kaže, znam da sam čitao neki članak, kaže, on toliko tužno izgleda i tako nevino, da ljudi ne mogu da odole da mu ne daju to, eto, da ga pomognu. Ne zna ga, niko ne dozvoljava slikanje, naravno, ništa. Čovek leži na ulici 8 sati, radno vreme ima. Ustane, pokupi pare, šofer mu dođe, on uđe u svoja kola, izlazi s kući. Ima svega, ovo je šarnes, ovo je svet, svega ima. Ali nije reč o tome što je taj koji se vozi tim vozovima, on je sebe, čovek, svodio u meru univerzum. Ali to je na individualnom nivou. Ja ovde pričam priču o kolektivnom nivou. Jer to je mnogo teža priča. Zašto? Zato što ti na kolektivnom nivou društvo treba da usmeriš i protiv njegove volje, a za njegovu dobro. Ja sam ti pričao, sećam se davno još, sa pokojnom profesorkom Smiljom Avramovom, sam bio u tom udruženju Svetozar Miletić, pa smo našto bili pričali. Jedna od najmudrijih glava, ona toliko nama sada nedostaje da ja ne mogu to da opišem. A što je neki napade sad? Kažu, eto, za njena vakta se desilo to da smo mi smeli da pošaljemo pitanje o Kosovu, pa da smo imali toliko izručenja. Pa nije znala, žena se za glavu hvatala, to je ona budeletina, onaj profesor pokojni je crkao je, koji je to pitanje formulisao, NATO agent jedan najobičniji. Namerno urađeno, pa žena se za glavu hvatala šta je ovaj uradio.
Ja sam živ svedok svega toga. Drugo to, žena van serijskog obrazovanja i poimanja sveta. Ona je iz jedne patrijarhalne porodice. Njen otac je bio jedan veliki industrijalac pre drugog svetskog rata. Poslao čerku na studije u Beč. Ona htela da svira klavir ovaj... Kako ćeš ti meni da... Nisam te ja poslao samo za cirkuzanta, nego da... Pa je morala da upiše pravo. Ali je isto vremeno u Beču završila i muzičku akademiju. Znači, dva fakulteta se vratila iz Beča. Svirala klavir. Sad zamisli to. To su bili teški fakulteti ono vreme. I danas. Ali kažu za nju, eto, kao njeni đaci su svi propali, ne znam, Milošević. Ma šta su propali? To je žena kojoj je muž bio komunista, idealista. Ona nikad nije bila član partije. Nikad je nisu primili u san. Nikada. Imao sam tu životnu sreću. 10 godina da budem vrlo često sa njom, zbog tog udruženja i do nje kući i puno. Imao sam 3 čoveka u životu koji sam naučio da mislim. Što je najbitnija stvar u životu? Čoveku je dovoljan jedan. Da imaš jednog učitelja. Nikad te fakultet neće tome naučiti. Samo jednog u životu da se posveti učitelj, koga ćeš ti slušati, ja sam imao 3. Imao sam svog oca, imao sam svog profesora slikarstva, pokojnog Sergeja Jovanovića i Smiljo Avramov. Da naučim da mislim. Ljudi mogu da nauče svašta. Završe gomilu fakulteta, doktorata, da ne znaju da mislim. To ti uopšte nije garancija da ti znaš da misliš. Misliti je posebna kategorija, ne može na fakultetu da se nauči. Moraš da imaš učitelja. Kao što je u nekada davno, svi veliki mislioci Evrope, veliki stvaraoci Evrope, svi su imali svog učitelja. I Leonardo ima svog učitelja. Svi su imali učitelja. Ne školu, nego učitelja. Neko od koga su učili kako se misli. Da, nije ih učio sistem, nego pojedinac. Ne, to da. Teslu je učila mama. Kako se misli. Ušte ne treba ti nikakva titula, tebi treba. I imao sam još jednog, ali kratke samo, povremene susrete, tamo na selu, naš komšija Čika Steva, 4 osnovne, kad dođemo preko leta, pa mu moj čale ispita šta ima u svetu od politike, on to sluša 2 sata i u 2 rečenice ti da zaključak. Može da ga ukucaš u letom u kamen. On zna da misli. Takvi nam trebaju u ovom društvu. Prvo, ne može jedan. Vreme je toliko kompleksno da je neophodan multidisciplinarni pristup. Potrebni su mislioci iz sfere društvenih i iz sfere prirodnih nauka i da se napravi taj spoj, simbioza. Ja se sećam nekog, pre 10 godina sam čitao neku američku studiju gde su Amerikanci uočili problem da imaju usko specijalizovane stručnjake, vrhunski su svetski, ali nemaju sistem integratora. Kako sad iškolovati čoveka koji može da ti pokrije 3-4 fakultete. Pazi tu, završiti, na primjer, 3 ili 4 fakultete je strašan problem. To se dešava jedan od 10.000 ili 100.000 studenta da tako nešto uradi. Ali takav ti treba, neophodan je da bi mogao da sintetiše, da bi mogao sistem da pravi. Ne znam kakav je epilog tih njihovih razmišljenja, ali znam da u američkoj praksi jeste da kad oni uoče problem, iznađu i rešenje. Mi imamo problem. Mi imamo nekoliko vrhunskih eksperata u oblasti društvenih nauka.
i nekoliko iz oblasti prirodnih nauka. Nije svi ni tu, koje treba spojiti da bi produkovali rešenje. A vreme je veoma kompleksno. Opet podcrtavam, nije ista stvar boriti se protiv i boriti se za. To je ko... Bog i Šeširija, kako se ono kaže. Otprilike. Ne postoji drugi način, to se može samo tako rešiti. Znači, to se mora multidisciplinarni pristup imati, imati i tu metafizičku komponentu, ezoterijsku, jer ti vidiš da se to dešava. To... Da, nije šarena laža. Nije šarena laža, do sada su te ljude proglašavali nekakvim teoretičarima zavere, čarobnjacima, lupetalima, glupostima, nemoj i ti da mi pričaš o horoskopu. A ono, gled, kako to da će ovi izbori biti na dan kad ni pod razno ne bi smeli po horoskopu da se održe. Najgori mogući. Horoskop se pogodio za izbor. Znači, bit će haos, bit će lom. I bit će. Meni ne treba horoskop da znam da će biti. Posle tih izbora, posle 15 dana sledeći izbori, ali ovog puta na ulici. Ne treba mi horoskop. Ja vidim to da će biti. Jer to mora biti. Zašto? Zato što će na tim izborima biti toliki stepen prevare, laži, obmane, koji će najprostijem čoveku biti jasan da se desi. Jer ovi su ušli u zonu šuma u glavi. I misle da će ta prevara da traje večito. Da oni stalno to mogu. Da budu ekonomski tigar, da pobeđuju sa 5-0, da pričaju gluposti nepojamne i da se to guta. Mi sad već vidimo jedan trend, ima ludak napravio ono u junu, kad je bio onaj miting u Beogradu, pa ga Bog lepo pokisao od ozgo, pa mu se to razišlo, pa ti vidiš jedan strašan pad tog trenda. I on, šta ti izbori? Prvo, ti izbori nisu ni trebali da se održe. Sa moje tačke gledišta, to što sebe deklariše kao patriotsko u Srbiji, je moralo da zauzme stav. Da ili će ti izbori biti održani onako kako je Gospod Bog zapovedio da ti izbori moraju biti održani, znači prečišćeni birački spiskovi, izbori na Kosovu i Metohiji, pristup sredstvima informisanja, ravnopravna zastupljenost u tom... Lepa je stvar, na primjeru, mi često govorimo da je Bugarska mnogo korumpiranija od Srbije, ali oni sad imaju na svakom biračkom mestu kamere koje snimaju od početka do kraja ceo izborni proces na biračkom mestu, znači, kao ako... dokaz da neko nije, ne znam, namerno nešto radio... Ali osi su to davno napravili, tako dalje. Ti možeš preko svog mobilnog telefona da odeš i da pogledaš kako je izgledalo to tvoje glasanje i to ostaje trajno. Na tim sajtovima ti vidiš i možda gledaš, ceo dan da gledaš tvoje biračko mesto kuće. I vidiš sebe kako si ubacivo tamo drugo. Taj listić ti probacuješ kroz skener. Momentalno ide. Jedan jedini glas u ruskom društvu nije moguće falsifikovati. Jedan. Jer ima višestruke kontrole i sve je snimljeno. Zašto? Pa to društvo želi poštene izbore. Ovde nema ništa od toga. I šta će da se desi? U stvari, šta je trebalo da se desi? Da oni koji su hteli da izađu na te izbore, a kažem, deklarišu se kao srpske patriote. Šta su trebali da urade? Da odbiju izlazak na takve izbore, falsifikovane, i da time delegitimišu vlast. Ako bi bili održani ti izbori, ta bi vlast bila delegitimisana. A onog trenutka kada si ti, to je prvi korak koji je trebalo napraviti,
kada si je delegitimisao, ti možeš isto tako demokratskim metodama na ulici da je srušiš. Jer nije legitimno. A ovako šta si uradio? Priznao si taj proces, ušao u šemu. A suštinski, ako išta znam, znam da kad je jednom ciga sela u neku državu, iz te države može samo motkom da izađe. Ako ste na vlast došli 5. oktobra, pučem, Srbija može da bude oslobođena jedino srpskim pučem. Sve ostalo je, sa moje tačke gledišta, potpuno prodavanje magle. Šta može u ovom ciklusu, recimo, da bude, zacrnjujem sve da kažem, nešto pozitivno? Može da bude pozitivno u toliko što će nekakvi politički stavovi, nekakve opozicije, srpske patriotske, imati malo višu zvučnost u javnom prostoru i to je sav uspeh. To što će nekome uspeh da bude, da sedne u onaj parlament tamo. Ono što Mila Alečković kaže, oni svi mole svoje birače da ih zaposle. Dobit ćeš lepu poslaničku platu, jeftin restoran i Bog da te vidi 4 godine mandata, ti garantuju po tange frange poslovima 4-osoban stan, to ti sledi. Pa šta smo rešili? Objektivno. Ako mi neko da jasno obrazloženje da na te izbore treba izaći i ponadati se nekom uspehu, ja ću da izađem na te izbore. Drugo, šta će oni u stvari da urade? I to je ona skrivena namera ovih izbora. Ti vidiš da oni kroz javni prostor provlače da ova opozicija, takozvana građanistička, oni su već na 20%, oni su na 25%, laž, prevara, obmana, ali i to već govori da će ti rezultati koji će biti... Nama je, izvini, Đorđe Vukadinović rekao 25 da imaju. Pa ti misliš da je to realno? A da ove ostale imaju tako da su oko cenzusa sve ove koje su na toj, ajde kažemo, ta rodoljubiva strana. Pa ta rodoljubiva strana, ta rodoljubiva strana je u fazi moje njuškice. I čeka da ja ubacim. Neki će preći cenzus, a neki pa neće da pređu cenzus. A oni ne znaju koji hoće, a koji neće. A to zna neko drugi. Pa to zna onaj ko treba da zna. Ove izbore ne izvodi Nepomjanik. Niti ova vlast. Ove izbore izvodi CIA. A ovo samo da ti završimo oko ove građanističke opozicije. Ona treba da bude ta izrastanje te kritične mase koju treba sudariti s ovom drugom stranom. Američki plan od 1991. do danas jeste da ta operacija na Helmu bude završena građanskim ratom u Srbiji. I to je osnovni cilj. A ja, posmatrajući te naše partijske prvake, vidim nedorasle ljude koji te stvari ne razumeju i neće se na odgovarajući način u kritičnom momentu snaći kako da se postave. Jer ti nekad moraš uzeti batinu u ruku, ali nekad i ne smeš da je uzmeš iako misliš da treba da je uzmeš. Znači sve o mudrosti. Pa o mudrosti. Da, da. Evo za kraj samo da kažemo gledalcima da mogu da zaprate tvoj kanal, Vilić zapisi. I Denzitet 5. Da, Denzitet 5 takođe i obzirom na ono kroz šta si ti prošao na tim svojim kanalima od sistema, da čitaju ono što piše na početku i na kraju. E, da, da, na kraju. Da, na kraju ono što piše na kraju jeste da čitaju i da lepe besede koje ti imaš na svom kanalu, da jednostavno ljudi isprate na adekvatan način i da pomognu da ti kanali nastave da funkcioniš. Pa,
ja i ne bi mogao u stvari bez pomoći publike. Meni je dva puta crkao kompjuter. Ja bez te publike dan danas ne bi radio da mi nisu pomogli. A uvek ti nešto treba. Te opreme od ovoga, od onoga, jednostavno. To ti vreme odnosi, angažman ti odnosi. A nemaš monetizacije, onda snalazim se kako znam i umem. Pa. Ali kažem, da nije publike, ne bih mogao. Zaista moram da prekinem i jednom sam i snimio oproštene emisije, uzmu telefon i ispriču. Međutim, publika odreagovala i nastavili smo dalje. Drago mi, nemoj da odustaješ. Eto, pozivam publiku isto da zaprati ove tvoje kanale. Hvala ti mnogo, Milane, na uvek iskrenom razgovoru, kao i sad. Hvala i tebi, Aleksandre. Meni je zadovoljstvo s tobom da pričam. Znaš, lepo da vodiš razgovor. Hvala ti. Hvala i vama, poštovani gledalci. Vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.